Smanjenje plata i penzija nije rešenje sa aspekta socijalne pravde, već je to najlakši način za rešavanje problema, ocenila je danas generalna sekretarka Evropske konfederacije sindikata Barnadet Segol, prenosi agencija Tanjug. Ona je istakla da bi mera smanjenja prihoda građana, čak i kada se donosi, trebalo da bude rezultat pregovora sindikata i poslodavaca, a ne da bude nametnuta. Segol je danas učestvovala na međunarodnoj konferenciji Industrijski odnosi i socijalni dijalog u Srbiji i Evropskoj uniji, koju su u Beogradu organizovali Savez samostalnih sindikata Srbije i Udruženje građanskih sindikata Nezavisnost. Ona je istakla da ovog puta nisu u planu sastanci sa predstavnicima vlade Srbije i podsjetila da je prošli put, kada je bila u Beogradu, razgovarala sa tadašnjim premijerom Ivicom Dačićem i prvim potpredsednikom vlade Aleksandrom Vučićem. Sindikati Udruženje građanskih sindikata Nezavisnosti, Save samostalnih sindikata Srbije, primljeni su u punopravno članstvo Evropske konfederacije sindikata 22. oktobra ove godine.